3 dana nas deli do velikog finala Zadruge 5. Maja Nikolić je jedna od poznatih ličnosti koja je uvek javno iznosila mišljenje o odnosu Dalile i Dejana Dragojevića koji su se razveli. Maja Nikolić i reality zvezda Dalila Dragojević sukobile su se nedavno tokom Zadrugovizije i tada izazvale burnu reakciju, kako na društvenim mrežama, tako i na samom imanju u Šimanovcima. Maja se ponovo zauzela za svog favorita Dejana i bez dlake na jeziku osula po Dalili. Ako ova likuša pobedi ili bude druga, ući ću u Zadrugu 6 i razvalit ću je, to vam svečano obećavam. Narod i ja jedva čekamo da ova prljava devojka izađe iz Zadruge. Dejan je moj favorit i po pravdi Boga on treba da pobedi, jer je nosio ceo reality tako što je bio njena žrtva. Svaka mu čast šta je izdržao, uz Dekija sam srcem. Podržat ću ga u finalu i biti uz njega, ne volim nepravdu. Ne osuđujem Dalilu, neka radi šta hoće, već njena dela i zlodela, ono što je sve uradila Dejanu. Pratimo finale i vidjet ćemo, da li će ovog puta pobediti pravda, napisala je Nikolićeva u poslednjoj objavi na Instagramu.